Recite nam koji je smisao ove vežbe sad što ćemo gledati sa košarkaškom loptom? To je medicinska lopta. Malo je naravno manje težine, pošto je u pitanju deca 11 do 12, ne, 13 godina. Mm -hmm. U suštini, pošto smo pre ove vežbe odradili eksplozivno, skokove, pa smo spremili za ovu vežbu i dali smo malo specifičnu vežbu koja se malo više tiče tenisa. Mm -hmm. U suštini, sa ovako mladom decom treba malo više na opštim stvarima raditi, što smo i radili u prethodnom delu treninga. Mm -hmm. I onda, naravno, pošto treniraju tenis, moramo malo da dodamo malo tog teniskog. Mm -hmm. U suštini, tu znači, imamo pre svega skočnost, odnosno tu eksplozivnost donjih ekstremiteta. Nakon toga ima kao tenis, znači namještanje za udarac, trčanje sa prekorakom. A ne znaju gde će da dođe. Da, prvo im damo prosti da znaju. Znači znaju, idu 4 puta na forehand, 4 puta na backhand, a posle toga damo malo komplikovanije gde oni ne znaju gde će, znači mogu da im dam kraću, dužu i sami se namještaju za forehand i backhand. Dobro, super, hvala puno i... Nema na čemu. Da pokažem, ali ne. Pa dobro, skup da odpraćamo.
Hvala.